Dok smo bili na bazenu, moram da kažem da smo uhvatili par nežnosti između Darka i Barbare. Malo onako na klarno. Pa malo. Da vide ljudi kako se lepo slažete. Jel imamo taj video? Što ste uhvatili? Pa ništa, ono, kako je to? Sramota, bre. Ne, nije ništa. Oni su tako slatki. Nećemo gledati. Ja sam pravila Mitar Mirić šiškenja. Evo, ovdje su vidjeli našu kameru. Ali stvarno ste ono baš šašavi skroz, što se kaže. Majke mi, malo i nežnosti, malo i zezanja. Malo grubo, malo grubo. Kakav skok. Daskara. Čekaj, Dara, ovo smo malo na kvaru neki paparaca uradili. To se zove, ovaj skok se zove inače čuruška lasta polomljenih krila. Otvoren prelom. Otvoren prelom. Čuruška lasta, otvoren prelom. Čuruga. Bravo, prelep. E, dobro, sad, pošto vidimo da se lepo slažete na bazenu, da ste kompatibilni na bazenu, da vidim kako se slažete, ja nemam pitanja za vas, a imam po tablu. Jesu kod tebe tabla? Ja ona, ja on. Ona i ja. Pitanje... Dobijete, pa da vidimo da li je ovo tako. Da. Može, spremni. Ko uglavnom prvi prilazi posle svađe? Ja, znači ti si taj. Ko drugi? Ček, reči, ipak ti si taj. Zašto? Zašto ja započem svađu? Je li on započeo? Je, istine to. Da, da. Dobro, okej. To je fair onda. Ko više koketira? Kad to kažemo s kim? Sa drugim ljudima ili s tobom? Da. Odgovor je da. Prosto ja sam jako otvorena ovako i druželjubiva i onda ljudi često zamene tu moju ljubaznost i to što sam ja prema svima tako otvorena za neki flert i onda... Pogrešno si shvaćena. Znači, ljubaznost je tumač... To je sve benigno, totalno. Da, jeste. Jel tebi ne smeta njen fler? Ja sam tad maligan. Malignan. Malignan. Malignan, malignan. Ne smeta, mislim, generalno, mislim, šta... Pa ja sam pevačica, prosto to ti je u opisu posla nekako da budeš na neki način koketar. Kad ništa ne radiš, ti si koketar. Tako sam ja, ja baš koketiram, onako, znači. Da. On isto, on bre. Dobro, ok, sad dva tača odgovora. Onda znamo ovaj sljedeći odgovor. Ko ima kraći fiti? Brže planeš. Pa vidjeli iz prethodnog. Ali me jako teško iznervirati. Ali Kate iznervira. Sad čuje Bože. Ne ona, nego bilo ko. Ko uglavnom inicira seks? I kao da ste u vezi, tako se dobro znate. On je držao ja, pa je onda okrenuo malo kao ona. Koliko sam privio. Ti! Pa zar to... Te pravi, vidi. Neće mu ulaziti šta dobro kralje. Pa što pričaš, majka, ja to ću da mi gledaju ovo. Da. Poznaju se. Mislim, mlađa je, znaš, mlađa je 24 godine. Mlađa je više snađa. U čemu godinama već pa onda... Koliko ti imaš godine? 30. O, stvarno već da. Ali imam 50. A nemoj sad. Ali ti peo što je beneficiran, ti imaš 50 godina u duši. Tako da, stari čovjek. Ti u duši imaš 50 godina. Ja kad hoću ne mogu. 300 godina sve kad se sabere. Ko više voli da je u centru pažnje? Ceo život sam u centru pažnje. Planiraš da tako nastaviš? Pa 15 godina sam estradio, tako nije da volim u centru pažnje, jednostavno, jako mi je dosadno kad se nima ništa ne dešava. Pa zato napraviš nije otkuda šalu. Pa ja vidim, ja... I turbulenciju. Kad mi je loše napravljeno da im bude lepo, tako da. Ja sam s druge strane ovako malo, kada smo okruženi nepoznatim ljudima, ja sam više malo asocijalna. I onda on tako voli da bude glasan jako i onda tako sedim i kao... Okej. Je li to to? Ne, još jedno. Ko je vredniji u krevetu? U šta? U krevetu. U šta? E! Šta ispada? Malo on, malo... Malo ja, malo ti, više ja. Zavisi koja je... Priznaj sad, priznaj sad. Pa vidi... Da ti daje reklamu, nije luda. Sve zavisi kako kad mislim i kako... A daj se kako dođem sa svirkem da sam mogu umoran više onda. Da. Dobro, to je potpuno okej. Ali je zaključak da se baš poznajete. Dobro se poznajete. Hvala. Bravo, aplauz za njih. Hvala. Zato to. Bravo!